Ja sam Aleksandra Prokopijević, direktor Srednje škole za informacione tehnologije u Beogradu u Srbiji. Velika mi je čast i zadovoljstvo što od ove godine učestvujem u nekoliko Erasmus projekata i što naš tim mladih i ambicioznih nastavnika može da doprinese svakom od ovih projekata. Škola obrazuje buduće IT tehničare, web dizajnere, mehatroničare i mnoga slična zanimanja, tako da imamo učenike koji su spremni za veštine 21. veka. Spremni smo za sve aktivnosti, za sve sastanke, zadatke koji se očekuju od nas i željno iščekujemo da vas ugostimo u našoj školi. Ja sam Blagojević Mirjana. Kao profesor stručnih predmeta u ITHS-u sam naučila mnogo toga, između ostalog da se timskim radom dolazi do najboljih rezultata. Veoma mi je drago što sam dobila priliku da budem deo jednog ovakvog projekta i da sa svojim timom ostvarim uspešnu saradnju. Okupit ćemo decu, nastavnike i roditelje iz svih krajeva i udruženim snagama na internacionalnom nivou doći do rezultata. Moje ime je Zoran Lončarević. Ja sam profesor u Srednjoj školi za informacione tehnologije ITHS. Učešće u Barcode projektu omogućit će veliko iskustvo kako meni, tako i mojim kolegama. Ovaj projekat je namenjen za primjenu najsavremenijih metoda u obrazovanju, tako da će kolege iz ostalih zemalja imati prilike da nešto nauče i od nas. Iako je to upravo nama prvo učešće u ovom projektu. Hackathon će u toku ovog projekta ući na mala vrata u naše odaje, tako da će u budućnosti postati rutina. Ja sam Mirjana Tomić i nastavnik sam informatičke grupe predmeta u ITHS-u. Sa mojim timom želim da projekat Barcode bude samo nastavak razvojnog puta u primjeni digitalnih tehnologija. Kodiranje će biti naš jezik sporazumevanja, jednostavno način življenja. Budite sa nama i pratite nas u ovom projektu. Ja sam Sanja Aleksić i u ITHS-u predajem elektrogrupu predmeta. Zadovoljstvo mi je što sam deo jednog ovakvog projekta i sa svojim timom očekujem uspešne rezultate i veoma dobru saradnju. Trenutno u Srednjoj školi za informacione tehnologije ITHS stopa primene inovativnih i naprednih tehnologija je negde oko 50%. Cilj nam je da stignemo do 70% i da na taj način približimo Srbiju Evropi. Sa našim iskustvom, znanjem i entuzijazmom uspeh je zagarantovan. Veliki pozdrav za naše partnere iz Litvanije, Turske, Makedonije i Portugala.